Dobroveče svima. Ja sam Tara Simov, a vi gledate Kapiraš moment. Moj večerašnji gost je žena ispunjena na svakom polju. Od posla i sporta do lepote i majčinstva. Poznata po tome što je naša reprezentativka. Milica Dabović. Taro, tako sam srećna što te vidim. Ne mogu ti opisati, prelepo izgledaš, imaš predivan komplet. I ovaj, samo nastavi da furaš taj fazan. Hvala ti puno. Da li si spremna? Kao zapeta puška. Gledalci su imali prilike da putem mog Instagram profila mi pripomognu da postavimo pitanje našoj gošći. Prva rubrika je rubrika pitanja. Prvo pitanje. Koji je tvoj najveći uspeh, pored majčinstva i košarke, i čime se najviše ponosiš? Pa, znaš šta, Taro, da ti iskreno kažem, ponosim se mnogim stvarima. Prvenstveno što, iako ne volim da pričam o sebi, mogu da kažem vrlo jasno i glasno da sam dobar čovek. Da nisam čula da je neko već peti put trčao na raznim mestima, po Kalemegdanu, Keju, kod Juge i tražio, nosio paket i tražio od ljudi pare, kada je god to bilo deci potrebno. S obzirom da sam žena koja je celi život u sportu, ne možete vidjeti po kafanama uopšte, zato se o meni ni ne pričaju, ni ne pišu te raznorazne stvari. Neko je koju 10 sati svaku noć u krevetu, neko ko je ozbiljan profesionalac, nikada nije popio alkohol, popušio cigaretu, popio kafu, gazirane sokove, nego vrlo sportski živi i neko ko je surovo iskren. Tako da mogu da nabrojim milion svojih vrlina, ali eto, ponosna sam što sam na kraju svega prijatelj, jedan od retkih, kakvi bi ljudi poželjeli u svakom trenutku, i neko sam ko pomaže i onda kada nema. Daje celu sebe, iskrena, otvorena, i da ti ne nabrajam, ima dosta toga. Znaš, ono, svi misle, eto je, kakva je Milica, ali ne znaju me dobro. Pričat ćemo i o tome, ima posebna rubrika. Nakon otvaranja OnlyFansa, prosto je neizbežno pričati o tome, naišla si na osudu javnosti, shodno tome što si majka i definitivno neko za koga se to nije očekivalo. Kako komentarišeš mišljenje ljudi i misliš li da ćeš sutra biti dobar primer svom sinu? Pa ne razmišljamo sutra, razmišljamo onome što je danas, i dobar sam primjer svom sinu. Ne dobar, fantastičan. Majka mu je borac, mama, i kada mi niko nije pružio ruku, nisu me pitali ošte ljudi da li mi treba pomoć, kako se nosim s time, da li su to bili moji izbori, bili su, Taro, moji izbori, da li sam izabrala pogrešne muškarce u svom životu, jesam, ali čovek dok ne padne ne zna uopšte šta ga je snašlo, dok ne udari glavom od zid. Tako da ja vrlo dobro učim na greškama. Da li me one menjaju kao osobu? Ne. Ja ću uvijek biti ono što jesam, uvijek ću polaziti od sebe i bit ću iskrena. Moj sin, mislim da se uopšte neće opterećivati, da raste uz mamu koja mu je sve omogućila, i da sutra neće razmišljati da će ga neko zezati, jer nema za šta da ga zezaju. Mama mu je u kupaćem kostimu ili u donjem vešu, a za par godina će to biti sasvim normalno, pošto kod nas ovde u Srbiji ništa nije normalno. Ja na OFU, na sajtu za odrasle, sam videla dosta sportiskinja koje su razgoličene, mnogo više nego ja. Ja ipak držim neki nivo, iako je to sajt, porno sajt. Ja ga tako ne doživljavam. Ja sam samo to doživjela na pravi način, u stvari, Taro, na onaj način gdje sam ja izvukla korist i shvatila da slike koje sam smatrala treba da idu na Instagramu, samo sam stavila tamo, preusmerila sam da bi zaradila neki novac i da moje dete sutra ima sve. Da li si zadovoljna svojom zaradom na OnlyFansu? Prezadovoljna sam. To je važno. Nakon OnlyFansa prešla si i na viši nivo. Sad ima i neki porno sajt. Da li je istina i da li smatraš da je takav vid posla budućnost? Pa ne, to je ujedno. Mislim, OF je generalno porno sajt, nisam ni znala šta je to. U stvari, kad sam stavljala slike na Instagramu, su govorili za tebe OF. Ja sam govorila, bože, šta je to, možda to neki veći nivo. I u nekom trenutku se desilo zaista da se našalim sa drugaricom. U stvari, da kažem, trebala sam da platim neke trenerke. I rekla mi je, ja sam rekla, jao, bebo, kako ću ja ako
dam toliko pare, ja ću sve pare da potrošim, ajde da mi otvorim off. Ona je rekao, da si ti normalno, nemoj to da radiš, znaš ti šta je to. Ja kažem, pa ne znam, mislim, da li su mi, uvek muškarci mi govore, jao, dobro izgledaš, ajde stavi slike na off. Ali kad sam shvatila da to ne može nikako drugačije da se nazove nego pravim imenom, onda mi nije bilo sve jedno, ali opet ajde da probam. Ja sam žena koja želim sve da probam, ne stidim se svog tela, izgledam fantastično u svojim 40 godinama. Da. Šta? 40. Mislila sam da si mlađa. Hvala. I dobro se nosim s tim. Volim svoje telo. Koja žena ne voli taro svoje telo? Volim da sam poželjna, volim da muškarci u mene gledaju na način na koji gledaju i prija mi. To je važno, da si ti srećna. Jeste. Dokad misliš da stavljaš Stefanovog oca u prvi plan, u svakoj izjavi, za medije, jer negde komentarišu da to postaje otrcano? Pa, iskreno ti kažem, ne sećam se uopšte da sam stavljala Stefanovog oca u prvi plan, nego uvek odgovorim na pitanje koje mi je postavljeno. Mimo toga, ne pričam uopšte o Stefanovom ocu, čak i zaboravila sam čoveka. Mogu da kažem otvoreno, iskreno, da me čovek ne zanima, da je nestao jednostavno, ne zanima ga njegovo dete. Ja sam uradila šta je bilo do mene, da ne bi prošao kao sa Šimetom, da ne bi počeo da me mlati. Dovoljno mi je bilo jednog i drugog. Tako da, izvinjavam se ako sam negde preterala, ali nisam imala nikakvu nameru. Zaista je samo iskreno odgovaram na pitanja i pitam ono što zanima novinare. Šta ćeš raditi ako Stefan u nekom trenutku promeni mišljenje i okrene se svom biološkom ocu zbog pritiska vršnjaka vezana za OnlyFans? Pa, znaš šta, to je nemoguća misija. To je potpuno jedno bezvredno pitanje. On se ne može okrenuti svom ocu zato što će odrastati u svoju majku. Da li će on poželiti da upozna svog oca, to je na njemu. Ja mu neću braniti ništa. Važno mi je da odrasta u jednog čoveka. To mi je uvek bilo na prvom mestu. Bez obzira šta sam prošla u svom životu, uvek sam gledala na život svojim plavim očima, sa svojim šarenim naočarima i nisam ni za koga rekla da ga mrzim i da je loš čovek dok ga nisam upoznala. Ne znam uopšte šta bih mogla da pričam na tu temu zato što on još uvek nema svoje mišljenje. On je jednom rekao, kao što narod komentariše, ja kad porastem, ja ću izmlatiti njega, zato što je on od nas, od mene i krao i maltretirao i sve što je radio, radio je. Ali, Bože, to je dete koje, ja mu nisam nametnula mišljenje. Meni je to zvučalo nestvarno, moje dete je sa 5 godina, sad će u decembru 5 godina, 20. prepametno. Ja sam rekla, on već priča engleski jezik, broji do 100 na engleskom, zna abecedu, jedan mali genijalac koji želi da igra fudbal, to sam mu nametnula, želela bi da bude sportista, ali prvenstveno taro, da bude dobar čovek. Kakve će njegove odluke da budu, ni meni moji nisu, sve što su mi branili, ja sam htela da probam, želela sam da probam kao i svakom detetu. Samo mi je važno da istraje u ovome svetu i da ne bude ono što sam ja. A to znači da ne ide onom logikom što su mene roditelji učili, ko tebe kamenom, ti njega kruhom, nego da ide nečim što sam ja odlučila da ga naučim, a to je ko tebe kamenom, ti uzmi strenu, pa sve po njemu, po glavi. Jer loše će mu se vratiti. Negde kroz, da kažemo, i godine tvojeg pojavljivanja u medijima, ja nigde nisam čula konkretno koliko je tebi zapravo žao što više ne igraš košarku. Pa, verovala ili ne, ja sam 15 dana pred Ostrvo, pred Survivor, batalila košarku. U stvari, napustila sam i osvojila sam kup. Nazdravlje. Hvala, živjela. Osvojila sam kup u Tirani. Posle 10 godina sam donela Tirani, košarkaškom klubu Tirana, iz Tirane kup i otišla sam na Ostrvo. Tako da ne žalim jer ne mogu više. Potpisala sam ja za tatu i možda ću otići već u martu mesecu da mu pomognem. Da vidim da li imam snage za to da ostvari što bolji rezultat, pošto je tata posle više od 10 godina napravio opet dječji vrtić u Herceg Novom i hteo je opet da bude trener i da jednostavno digne tu
Herceg-Novsku, Novsku košarku na neki veći nivo. I volela bi zaista sveg srca da mu pomognem u tome, mada ja jesam u treningu, ali nisam u takvom treningu, nisam više profesionalac, nego sam amater, ali možda mogu sa svojim iskustvom da napravim čudo. Jel smatraš da si sebi ispunila, da kažemo, u svakom segmentu košarke i možda iz tog razloga ne želiš toliko? Mogu da kažem da jesam. Pitaju me, često su me pitali da li imam žal za nečim. Moram da ti kažem da imam, da negde u mom malom mozgu mi je žao što nisam prihvatila te pozive. Imala sam 2-3 puta poziv za tu američku NBA. I jako mi je žao što nisam to probala jer smatram da bih bila jako dobra. Ali nije me to zanimalo, vidiš, ni tada. Smatrala sam da je moja odluka pravedna i da sam želela samo da vidim svoju porodicu, da idem za vreme leta kući, da igram za reprezentaciju i nikad me to nije privlačilo. Ali ne da sad umirem ili da mi je baš žao. Ali postoji neka vrsta kajanja. Yes. Šta bi bilo kad bi bilo? Yes. Sljedeća rubrika je rubrika straha. Ovo je rubrika gdje ćaskamo sa gostom o nekim stvarima koje nas plaše kao čoveka, izbjegavajući basic stuff poput visine, buba i tako tih nekih stvari. Negde sam u razgovoru sa tobom pred emisiju došla do zaključka da je tvoj najveći strah gubitak voljenih osoba. Da li ti se možda desio neki veliki gubitak? Pa ne, za sada nije. Jako sam srećna zbog toga. Moj najveći strah je, ja mislim, kao i svakom normalnom čoveku, gubitak roditelja. Pošto neizmjerno ih volim, mnogo sam im zahvalna na svemu, neizmjerno. Moja mama je za mene moj heroj, otac me napravio ovakvu kakva ja jesam i napravio od mene šampiona koji 40. godinama, jedna sam dočekala 40 godina da dobijem penziju i da ne razmišljam više o svojim finansijskim problemima. Tako da, to me jako plaši, muči me i pokušavam što više ljubavi da im pružim, da im dam do znanja, iako ja to od malih nogu vrlo dobro cijenim, jer sad kad smo bili na ostrovu čujem decu, mislim, za mene su svi deca 10 godina i 20 godina mlađi, pa govore kako će više da cene roditelje, a ja sam neka svoje iskustva podela sa njima, da sam ja svoje roditelje znala da cenim od malih nogu, kad je otac prodavao i sve iz kuće da nas prehrani, kad smo godišnje klali po jedno prase i jedno tele da bismo imali šta da jedemo i da bi zamrzivali bilo hrane tokom cele godine, jer nismo imali šta da obučemo. Ja sam uvijek nosila i često 3 broja vreće patike i odjeću od drugih. Tako da, to je ono što me najviše plaši, iskreno da ti kažem. I ne znam kako ću sutra. Glas me podrhtava. Da, odmah krene gnedloga. Da. Da li smatraš da si generalno danas mnogo bolji čovjek i mnogo više zahvalnija na svemu što sada imaš, baš iz razloga što si imala teško detinjstvo? Pa ne znam, Saro, Taro. Je li više vrednuješ novac? Je li više ceniš i neke stvari koje sad imaš, a nekad nisi imala? Pa da ti iskreno kažem, više cenim novac. Nikad ga nisam cenila. Ja sam zarađivala i po 20-30 hiljada mesečno. I nisam nikad znala da ga cenim. Uvijek mi je bilo bitno da su svi srećni, da svi imaju, da se i moja familija i sve okolo njihove familije podmire. Gledala sam svima da pomogneš. Jeste, htela sam svima i komšijama i svima da pomognem i da kupim i da dam. I uopšte mi nije bilo. Važno mi je bilo kako je meni kad vidim ih srećne. Kad su oni srećni, ja sam završila svoj posao. Mission complete. Da, danas više cenim novac, jer kad ostaneš bez njega, onda shvatiš koliko je 1000 dinara značajno. Da li cenim druge stvari? Da, cenim sitnice. Cenim Taro more, ja sam dete s mora koje nikad nije znalo da ga ceni dovoljno jer je, eto, to je meni nekako normalno da odem 3 mjeseca. Tu si se rodila, tu si živjela, tu si odrasla i nekako, ajde. Jeste. A sad kad nisi tamo? Tako je, kad nisam tamo i kad sam otišla na ostrvo pa nas odvedu 2 sata samo pored mora da urade te intervjue i šta treba da se uradi, ja hoću svaki put da preplivam okean i da odem kod svog deteta i jednostavno da ga vidim. Tako da to su i taj zalazak sunca koje obožavam neizmjerno cijeli život, ali i ptice i more i obalu i sve te stvari sam počela mnogo više da cenim, kao što kaže. Tek sam tada shvatila da nije, znaš, ono samo jedna ta rečenica, sitnice čine život, nego je realnost.
tu bi se isto složila sa tobom. Sad kad smo već kod teme šta su naši strahovi i kad smo se dotakli smrti, postoje mnogi filozofi na ovom svetu gde se često vodi debata šta se to dešava kada mi odemo na drugi svet. Da li postoji drugi svet? Da li naša duša odlaze u raj? Koje je tvoje neko mišljenje? Gde ćemo se svi sresti nakon ovog života? Da li na nekom mnogo lepšem mestu koje možemo nazvati raj ili u nekom paralelnom univerzumu koje možda izgleda isto ovako, samo mnogo bolje? Koje su tvoje želje? Jao, Taro, nikada nisam razmišljala. Samo znam da čovek kad umre ide 2 metra pod zemljom i da ga jedu crvi. Tako da nisam uopšte razmišljala o tom svetu. Volela bih iskreno da se rodimo jednako i da sve promenimo u svom životu. Da dobijemo šansu za bolji život. Da, da dobijemo šansu, da sam naučila svom greškom i da kažem sad ću biti pametnija, neću dozvoliti sve što sam sebi dozvolila, neće si da me gaze, neću da budem dobra i da trpim i da se nadam da će ljudi da se promene. Da će biti drugačiji, mnogo bolji, da će te gledati nekim drugim očima, da ti neće pakostiti, ljubomorisati i znaš ono sve što je oko nas. Prošla si ovaj sito i rešeto, sve ti je jasno. Jel smatraš da ljudi mogu da se promene? Smatram da mogu. Ali da ti jednostavno nisi imala priliku da poznaš takvog čoveka? Tako je. Bravo. Lepo si to rekla. Idemo na sledeću rubriku. Sledeća rubrika je alter ego. Svako od nas ima neku svoju, da kažemo, pritajenu stranu koju ne prikazuje pred kamerama i ne prikazuje javnom svetu. Da li možeš ti da nam objasniš sebe u par rečenica, a da ne vidimo i da ne čujemo ono što smo mogli da vidimo od tebe, da li tokom realitija, da li tokom gostovanja, javnog pojavljivanja? Kako bi ti sebe objasnila? Si možda mnogo emotivnije, ali plačeš? Jao, videli su me, znaš šta, 72 dana sam plakala, niko nije mogao da veruje, znaš, ljudi imaju svakaka mišljenja. I ja sam sebe baš pokazala onaka kakva ja jesam. Ja sam preemotivna, ja plačem na serije, često plačem sada, svaku noć gledam, mislim često, ne mogu reći svaku, zaspem ko top, negde oko 10 sati, ali znam da gledam American Got Talent. Simona obožavam i to mi je jedna od mojih želja životnih da upoznam tog čoveka. Ali kad vidim te audicije, prosto, znaš, te njihove živote i tako neku slepu devojku koja je došla da peva ili ljude koji imaju te probleme u govorne mane, a pevaju kao, ne znam, ono, nestvarno mi je, onda se uvek rastužim i plače mi kad je dete srećno i kada padne i na serije i na... Kad moje roditelje nešto tišti ili moje drugarice kad boli, previše sam emotivna, ali neko sam ko živi život punim plućima i malo mi je 24 časa, iako ja volim da ospavam svojih 8-9 sati, malo mi je, jer možeš me vidjeti uvek u pokretu, uvek sam pozitivna, uvek gajim nadu za neko bolje sutra i da će ljudi da se promene. Možda je to moja najveća mana, možda i vrlina, ali videli su sve ono. Samo je problem što nisu shvatili možda. Znaš, jer uvek možeš čoveka da vidiš onako, znaš, sve kažu u očima posmatrač. Ja ako tebe hoću da gledam, Taro, da si loša, ja ću te vidjeti da si loša. Ali ja kad te vidim, ja vidim i lepo lice i tu figuru i sve. Ja ću uvek to da ti kažem. Ja neću da ti kažem, ekri ti je nos. To možda se ispravi. Ali to možda se ispravi sve, a i ne mora. Znaš, važno je voleti sebe u tom stanju u kom jesi. I u izdanju u kom jesmo. Bog nas je napravio onako kakvi smo sada i ja to ništa ne bih menjala. Postavljam ti još jedno pitanje. Generalno, javne ličnosti prolaze kroz vrstu nasilja. Nasilje koje danas nazivamo cyberbullying. Ti si također žrtva cyberbullinga i ti si također neko ko se bori sa negativnim komentarima i neko ko proživljava, da kažemo, taj teror od strane ljudi, nama nepoznatih, putem društvenih mreža. Kako se ti boriš sa tim? Da li... Postoje ljudi koji imaju noćne more. Postoje ljudi koji pomišljaju na samoubistvo. Postoje ljudi koji su ga izvršili i ja ne znam kako stati tim stvarima na put. Koja je tvoja poruka gledalcima? Koja je tvoja poruka svim tim ljudima i na kraju neki savjet? Kako se ti nosiš sa svim tim? Jao, Taro. Znaš kako? Ja na to gledam potpuno drugačije. Prvo, ne čitam novine i ne zamaram sa glupostima.
Tuđe mišljenja me nikada nisu interesovala. Negde na početku sam bila tužna što me ljudi ne vide baš onako kakva ja jesam, ali, znaš kako kažu, narodu nikad ne možeš udovoljiti. Da si najbolji na svetu, nekome ćeš biti najgori. Svi imamo svoje mane i vrline, svi imamo greške, ali ja idem onim da čovek ne bi bio čovek da nije grešan. Ja uvek prihvatam sve s osmehom na licu i sve što mi je teže, ja ću biti srećnija, zadovoljnija, bit ću jača. I to je nekako moja poruka svim tim ženama koje prolaze sito i rešeto i muškarcima. Ima to i muškaraca, ne kažem, i mnogi muškarci su mi se žalili, ali u manjim količinama zaista. Ja sam i u Hajru. Znači, to su žene koje su pretrpele sito i rešeto i koje su tužne i kojima treba pomoć. Ja pokušavam da im budem primer kako ne trebaju da padaju duhom, kako trebaju da daju neku snagu i primer drugima, da ne odustaju nikad od sebe, svog života, svoje dece, jer uvek postoji to svetlost na kraju tunela. I važno je sam sebe da ne razočaraš. Tu bi se takođe složila s tobom. Da li misliš da će generalno naša država, generalno svet, ne mislim da je naša država najslabija po pitanju odbrane javnih ličnosti, ali je jedna od slabijih. Da li smatraš da će svet naći rešenje da se stane na put tim stvarima? Da li će uvesti možda zakon? Šta raditi? Postoje ljudi, na primjer, ja se slažem sa svakim tvojim savjetom koji si udjelila publici. Ja generalno pokušam da ih primjenim na sebi, ali postoje dani kada mnogo više klonem nego dan pre. Iako smo, naravno, smo videli takođe primjere gde ljudi nisu bili dovoljno jaki, da li smatraš da se mora pomoći ljudima koji nisu dovoljno jaki? Znaš kako, Taro, kad bismo mi, vidiš, meni se ne sviđa to što si ti rekla, ja sam, znaš, ono, meni, nemaš uopšte, ja bi ti rekla, nemaš pravo što da kloniš duhom, da se nerviraš, da, znaš šta, koliko god da te gaze, trebaš da budeš jača. I ja to ne prihvatam. Ne prihvatam, znaš šta, ja sam zbog nekih drugih stvari pre dugo, dugo godina, a to je bilo mala maca naspram ovih poslednjih 5 godina, 6, 7, šta sam prošla, i pomišljala da se ubijem. Pa sam onda rekao se dosta, normalno, mislim, si će da umru, a ti ćeš biti ono sahranjena. Znači, tebe će baš boleti ugo. Opet sam mislila na druge ljude, jel te, ne na sebe. Nikad nisam bila sebična i sada moje dete ne učim da bude sebično. Ali ja nikada u životu ne bih dozvolila da neko klone duhom, da pomiša na samoubistvo, da ako ti se drugi rugaju, to je do njih. Znači, oni su nesrećni. Neki je problem u njima. Oni su zlo. Njima treba pomoći. Treba da im se osmeh, trebaš da im kažeš. Meni kad kažu kurvo, ja kažem, izvini, a po čemu si ti došla do zaključka da sam ja kurva? Samo me to zanima, da znam kako ljudi razmišljaju. Ili pitam čoveka, zašto spominješ moje dete? Zar možeš i drugačije da me uvrediš? Zašto moraš da pucaš na dete? Zašto moje dete treba? Znaš, da li ja mislim na dete? Ne, nisu. Nego pucaju tamo gde te najviše boli. E, to je dokaz koliki su slabići. I onda su ti smešni. Ja sam do pre nekoliko dana stavljala loše komentare. Slikala, ne mogu dobre komentare zato što ih ima milion. Ali eto, u moru lijepih komentara, savršenih, predivnih, što hrane moj ego, konačno sam pustila, znaš, ono, malo sam i shvatila da i ja vredim, stavim one da se oni osjećaju smešno. Zato što, ali zašto ti to kažeš meni? Zbog čega? Da, dakle, potreba kao neka osoba, nepoznatoj osobi, eto, mi smo se izložili javnosti, pa ajde kao blato na nas. Bravo, zašto? Zbog čega? Objasni mi. I onda on kaže posle izvini. Ja kažem, ali tu sam te čekala, ja ću da obrišem tvoj komentar. Nekoga ću i da blokiram. Ali sada kad su mi, znaš, dvoje, troje ljudi, moji prijatelji, rekao, nemoj da trošiš vremeni na to. Nemoj da ljudi znaju uopšte ko ti je nešto loši. I onda sam shvatila, pa da. Nisam trebala, uopšte ne trebam to više ni da radim. Također i ne treba davati na značaj. Tako je, ne treba davati ljudima. Malim ljudima ne treba davati na značaj. Bravo. I to je to. Znaš, ima uvijek, da nema tih koji nas mrze, ne bi bilo mnogo, mnogo više tih koji nas vole. I tu bih se složila sa tom. Idemo na sljedeću rubriku. Sljedeća rubrika je 5 sekundi.
Moć ili novac? Moć. OnlyFans ili košarka? Košarka. Bolna tačka? Dete. Najveća greška? Ima ih mnogo. Rizik ili sigurnost? Sigurnost. Hvala vam svima što ste gledali večerašnju emisiju i ostanite uz Hype televiziju. Takođe, možete da nas napratite i na društvenim mrežama. Pomenula bih sponzorove emisije što su Lucia Dekor, Casa Grande Nameštaj i Gravirko. Glavni sponzor ove emisije je Podsalt, premium brand vejpova koji je već dve godine uzastopno najbolji na svetu.